U avionskoj nesreći u kojoj je stradao pilot, razgovaram sa Petrom Vojinovićem, osnivačem i glavnim i odgovornim urednikom portala Tango 6. Hvala što govorite za Tanjug. Dobar dan. O kakvoj letelici se radi? Ovo je ultralaka letelica, dakle, možemo da pojasnimo da je to, dakle, za neko rekreativno letenje. Konkretno u ovom slučaju ovaj tip letelice je proizvođen od strane pilota koji je, nažalost, poginuo. On je pre nekoliko godina, dakle, više od 10 godina, otkupio projektnu i proizvodnu dokumentaciju jedne španske kompanije. Dakle, ta letelica je projektovana od strane vazduhoplovnih inženjera, dakle, opet ta pojedinca jednostavimo sasvim pouzdan projekat, kvalitetan. Ultralake letelice su zapravo letelice manje težine, dakle one su popularnije u toj opštoj avijaciji, jeftinije su. Međutim, u ovom... A koliko su bezbedne za letenje? Baš to sam htela da kažem, dakle one moraju da budu podjednako sertifikovane u delu proizvodnje, u delu korišćenja iz ugla toga da moraju da budu korišćene, odnosno rukovođene od strane pilota koji imaju dozvole. Ova letelica konkretno je bila registrovana, što dokazuje da je bila pregledana od strane regulatornih vlasti. Ta, da je nazovemo licenca za proizvodnju, odnosno kompanija koju je pokojni pilot imao, je proizvodila ove letelice u kitu, odnosno u prefabrikovanim segmentima koje onda kupci sami sastavljaju, ali svejedno, ona je bila, dakle, da kažemo, kao projekat. Možemo tako da kažemo, ali to ne indikuje nebezbednost u kontekstu nadzora sastavljanja, u kontekstu nadzora inženjerskih rešenja, dakle ne možete vi sami da nešto napravite i to je sve ovde bilo po pravilima. I ne može da poleti dok ne bude verifikovan od nadležnih tela, ako razumem. Tako je, odnosno da je registrovan, to dokazuje da se to dogodilo. On je bio taj tip letelice pre nego što ga je pokojni pilot preuzeo kao projekat, je podao negde oko 20 letelica širom sveta. On je uspio da napravi negde oko 5 letelica i ova konkretno je bila jedna od njih. Te letelice, dakle, mogu biti... Ova konkretno je zapravo bila malo, da kažemo, karakteristična jer je visoko performansna. Dakle, šta to znači? Znači da, da su određena inženjerska rešenja doprinala tome da je ona malo brža, dakle, ali u kontekstu brzine na visini krstarenja, dakle, ništa ekstremno, ništa neobično, niti neuobičajeno. Ali sad, kako se uopšte dolazi do kontrole, odnosno pre nego što dođe do leta, kako se obavlja ta kontrola da budemo sigurni na zemlji da je letelica spremna za let? Dobro pitanje. Dakle, ovde ukoliko se dogodilo da je došlo do, prema tim informacijama koje sada imamo, otkaza komandi, zapravo sve se to u istoriji avijacije već dešavalo i onda se naprave dva seta pravila, što regulatorni nadzor koji vam nešto nalaže da morate da uradite, što obrazovanje, edukacija pilota. U ovom konkretnom slučaju se sastoji iz dva ugla. Dakle, pretpoletni pregled, dakle da vi fizički obiđete avion, u tom delu pregleda se zapravo i konkretno kontrolne površine letelice, dakle one koje čine da avion ide u nagib ili ide gore ili dole, fizički proveravaju. Takođe, kada pilot uđe unutra, on mora da proveri pokretljivost komandi, odnosno njihova autoriteta, odnosno pun odaziv, i to je on najverovatnije uradio. Međutim, moguće je sasvim da se, dakle, nakon poletanja, ovde je poletanje bilo uspešno, što može indikovati da je do tog trenutka da su komande imale svoj integritet, nakon toga po izjavi, što je ovde jako interesantno i sreći u nesreći, očevica koji je rukovodio tim aerodromom, odnosno tim konkretnim letom sa zemlje, jedan od najiskusnijih pilota ultralakih letelica, koji je u jednom trenutku prema njegovom izjavi video da letelica ide zaokret u levo i da je pilot tada njemu preko radio veze rekao da ima poteškoća sa komandama ili sa kontrolom letelice. To sada može da znači svašta. Istraga će utvrditi šta se konkretno dogodilo. Dakle, može da se dogodi da je, ne znam, pilot
pilot dobio, ne znam, srčani udar, da se nešto zaglavilo, da je nešto otpalo. Dakle, nakon poletanja koje je do tog trenutka očigledno bilo bezbedno, u tom trenutku odmah nakon poletanja se nešto dogodilo, što je ova izjava ovog očevica u jednom delu pomenula otpadanje nekog dela letelice. Ukoliko se to dogodilo, to može da indikuje jedan od posrednih razloga. Letelica će sada biti, odnosno ceo ovaj događaj će biti objekat, dakle, dve istrage. Civilna istraga, da je tako nazovemo tužilačka, koja ima za cilj da vidi da li je tu bilo, ne znam, nekog kriminaliteta, štete prema trećim licima, namer ili ne. I ona mnogo bitnija, vazduhoplovna, da nazovemo strukovna, koja se radi od strane Centra za istraživanje vazduhoplovnih nesreća, odnosno nesreća u saobraćaju, koja ima za cilj da analizira tehnički ili aspekte ljudskog faktora kako bi se izvukle pouke i lekcije da se to više ne bi dogodilo. To traje obično otprilike 3 meseca. E sad, uhvatit ću se za jednu rečenicu koju ste rekli, nije nešto što se prvi put događa u aviosaobraćaju. Šta kaže, da kažem, uslovno rečeno statistika? Šta u ovim slučajima, da kažemo, najčešće može da krene po zlu, pa da dođe do otkazivanja komande, kako se to već kroz medijima provlači, da se zapravo dogodilo u ovom slučaju? Da, dakle, generalna avijacija, dakle, ne avio saobraćaj, dakle, ova, ajde da tako jednostavnije nazovemo, rekreativna, privatna avijacija, je opet igrom slučaja. Evo, mi smo baš to na našem portalu konstatovali pre neko vreme, imala u Srbiji 2 godine bez ikakvih udesa sa fatalnim ishodom. Dakle, imala je prilično dobar bezbednostni taj safety rekord. Na ovom konkretnom aerodromu je poslednji udes sa fatalnim ishodom bio 2018. godine, dakle pre 5 godina, kada je nakon istrage ustanovljeno da je posledi bio ljudski faktor. Ovakve stvari, dakle, su pre statistički najviše je ljudska greška, odnosno ljudski faktor u pitanju. Tehnika jako retko otkazuje, međutim i tehnika mora da se nadzire od strane ljudi, tako da je sve na kraju ljudski faktor. Da, a mašine su mašine, dakle, one se kvare i sada je, dakle, biće najbitnije, dakle, da se utvrdi postupno uzrok posredan ili neposredan ove nesreće. E sad, onako više laičko pitanje, ali kažemo ultralaka letelica, koliko je komplikovano u tim nekim kriznim situacijama gde dođe do otkazivanja nekih komanda ili nešto, koliko je uopšte moguće prizemljiti taj avion na nekoj livadi ili ovakvom kukuruzištu ili tako nekom sličnom terenu? U teoriji i donekle u praksi, kada vam, na primjer, otkaže motor, to je ništa strašno. Dakle, svaka letelica ima svoju finesu, odnosno koliko može da jedri bez pogona. Ali, ukoliko se dogodi strukturno oštećenje, odnosno neka katastrofalnija strukturni defekt, desi se možda, ukoliko je to kao što se ovdje dogodilo, nešto slično ovome. Ovde konkretno smo mogli da vidimo jedan, ajde kažemo, svojim se trag putovanja ove letelice po zemlji, što može da indikuje, dakle, da je i da svojevrsno prirodno sletanje nije bilo pod visokim uglom, ali da se po svemu sudeći letelica prilikom tog prizemljenja prevrnula i, nažalost, zapalila. Dakle, svi ti ultralaki ili malo teži, odnosno avioni standardne kategorije u generalnoj opštoj avijaciji, su prilično jednostavne mašine, dakle, sa motorima, dakle, sa to su, dakle, motori 100 do 200 konja, koji zahvaljujući konstrukciji letelice uvek obezbeđuju, dakle, ukoliko oni otkažu, dakle, da ste vi onda maltene jedrilica, samo gledate gde ćete bezbedno da se prizemljite, i to u velikoj većini slučajeva nije nikakav problem. Međutim, ukoliko se desi nešto ovako, onda jednostavno, posebno nakon te kritične faze poletanja, kada letelica možda nema ni dovoljnu brzinu, ukoliko je ovdje još i bio zaokret, to je još veća degradacija performanse. Sada, da li se desilo da li se nešto desilo pilotu, da li je nešto od konstrukcije otpalo, da li je on opet prevelikim nekim otklonom komandi opet nešto
prouzrokovao, to ne znamo. Ne možemo da zaključimo po ničemu da je bila, da letilica bila neispravna. Dobro, tu će sve istrage odgovoriti svakako. Tako je, sada se radi, dakle, ta istraga koja se radi po principu angažovanja stručnjaka u razno raznim oblastima. Tehnička ekspertiza se radi najverovatnije na Mašinskom fakultetu, analiziraju se sve, svi delovi koji su preživjeli, dok se takođe analizira istorija letenja pilota i opet napominjem da u ovom slučaju imamo sreću, dakle, da je taj očevidac bio jedan od najstručnijih pilota koji je možda i svojim nekim svedočenjem će možda doprineti rešenju. Na kraju, gospodine Vojinoviću, ovo leto baš i nije srećno kada su u pitanju mali avioni. Imali smo dva udesa u Crnoj Gori i, da kažemo, krajem proleća na granici leta jedan udes u Hrvatskoj. Tako je. Je li ovo neki izuzetak? Mislim, naprosto, zbog čega se dešavaju? Nije, to je zaista su serija, da kažemo, slučajnosti, posebno u Crnoj Gori. To je malo, eto, bizarnija slučajnost, dakle, da su dva aviona pala u periodu 3 dana. Ono što je bitno uvek konstatovati je, dakle, da procentualno se nesreće pa i u generalnoj avijaciji ekstremno retko dešavaju. Dakle, to su desetine i desetine bezbednih letova koje se odviju, kojima, naravno, nemamo zbog čega da pričamo. I kada se ovako nešto desi zbog te neke atraktivnosti u negativnom smislu, imamo ovakvu pažnju, ali evo, Srbija je imala 2 godine bez fatalnih udesa, dakle, bili su neki sitni incidenti, tako da, eto, nažalost, ovo sad došlo do nekog kraja tog perioda. A to govori o kvalitetu i kontroli, pre svega? Kontrola, dakle, ne može da bude, ona je uvek nešto na početku, dakle, da vam neko izda dozvolu, dakle, da ste vi pilot koji je sve prošao što treba da se obuči i da letelica je adekvatno održavana, da uopšte može da se proizvede. Dakle, sve je to prilično ozbiljno urađeno, ali regulatori koji to nadziru ne mogu to da rade u realnom vremenu, dakle, ne postoje ni tehnička rješenja da se to, dakle, garantuje, onda se ostavlja na vama kao vlasnicima ili kao operaterima letelice da se brinete o tome dok regulator dolazi u povremene ili iznenadne inspekcije, ali čak i ako bi on sada, ne znam, kao što naš regulator je radio pred početak svake letnje sezone da pojača, ne znam, kontrolu, to ne znači da se neće desiti nešto nakon toga, jer su u pitanju, pored sve jednostavnosti, dakle, mašine, sklopovi koji rade jednu prilično kompleksnu stvar, a to je letenje, tako da zbog toga je sve toliko i u isto vreme jednostavno, ali i izazovno i nema mesta nikakvoj neozbiljnosti. Hvala mnogo na razgovor za Tanjuka. Hvala na pozivu.